Vuk i Sedam Jarića. U maloj seoskoj kući na ivici guste šume živela je mama koza sa svojih sedam jarića. Jednog dana je odlučila da ode u šumu da pronađe hranu za svoje mališane. Međutim, pre odlaska upozorila je svoje mališane da ne otvaraju nikom vrata i ne puštaju zlog Vuka u kuću jer on hoće da ih pojede. Nedugo zatim Vuk im je pokucao na vrata rekavši im da je na vratima majka. Ali deca su slušala njegov glas i shvatila da on nije njihova majka. Onda je Vuk otišao u prodavnicu i kupio med. Pojeo je malo i glas mu je postao slađi. Zatim im je ponovo pokucao na vrata rekavši mekanim glasom da im je na vratima mama. Deca su slušala njegov glas i rekla mu da im pokaže šape na prozoru. Vuk im je pokazao šape koje su bile crne. Jarići su povikali: "Nisi ti naša mama. Ona ima bele šape." Vuk je zatim otrčao do najbliže pekare i rekao pekaru: "Daj mi malo brašna da protrljam šape da mi pobele." Nemavši kud, pekar mu je dao vreću brašna da ga Vuk ne bi pojeo, iako je znao da Vuk priprema neku podlost i da pokušava nešto loše. Odmah potom je Vuk otrčao do Jarića i ponovo pokucao na vrata. Videvši Vukove bele šape, Jarići su otvorili vrata mislivši da im se mama vratila. Kada su se vrata otvorila, razjareni Vuk je utrčao u sobu. Uplašene koze potrčale su da se sakriju da ih zli Vuk ne bi pronašao. Vuk ih je pronašao sve osim najmanjeg koje se sakrilo u zidnom satu i pojeo ih cele. Potom je Vuk napustio kuću. Kad se koza vratila, iznenadila se jer je videla da su vrata kuće širom otvorena. Ušla je i videla korpu, stolicu, knjige i jastuke razbacane po podu. Zabrinuto je pozvala svoju decu, ali nije dobila odgovor. Konačno je čula nežan glas njenog najmlađeg jareta. On joj je rekao da ih je Vuk prevario i da je pojeo sve ostale jariće. Mama koza i malo jare su brzo potrčali da spasu ostale jariće. Čim su se popele na brdo i stigle do polja, zatekli su Vuka kako spava ispod velikog drveta. Mama je primetila da se nešto kreće u njegovom ogromnom stomaku. Na sreću, mali jarići su još uvek bili živi. Odmah je uzela velike makaze, iglu i konac i otvorila Vukov stomak na dva dela. Jarići su izlazili jedno za drugim i kada je poslednje jare izašlo, svi su doneli po jedan kamen i zašili ih Vuku u stomak. Kada se Vuk konačno probudio, teško je ustao i pokušao da priđe jezeru da popije vode jer ga je zaboleo stomak. Ali čim se sagnuo na ivicu vode, kamen ga je povukao i pao je unutra. Zli Vuk se utopio, a jarići su skakali od radosti. Mama koza je bila veoma srećna što je ponovo videla svoje jariće. Zagrlila ih je nežno, a onda su svi zajedno počeli da plešu i uputili se zadovoljno kući.